Ajde, kaži, Nebojša, šta ima novo? Šta ima novo kod tebe? Kazi, mami, svoje, ha? Kazi, srećo, ha? Šta si sanjao? Ajde, kaži, šta si sanjao, mili? Šta si sanjao, Nebojša? Ha? Jeli, ha? Šta si sanjala? Šta si sanjao, srećo? Šta si sanjao? Hm? Šta si sanjao? Ha? Šta je sanjala moja Nebojša? Šta je sanjala Nebojša? Ha? Šta je sanjala Nebojša? Hm? Šta je sanjao? A? Jeli, mili? Jeli, srećo moje, a? Jeli? Hm? Ćeš da kažeš mami svoju nešto, a? Ćeš da kažeš, mili? A? Me. Me. Ima još nešto da kažeš mami? Me. A? Za to nešto žališ, mili, a? A? Šta, srećo? A? Kaži, srećo, kaži. Šta, mili? Hm? Mama bezobrazna. A? Jel mama bezobrazna? A? Jel mama jako bezobrazna, jel da? A? Jeli, srećo? A? Me. Me, šta me? A? A? Me. A? Ne znam, nisam čula za to. A? A? Šta, srećo? Hm? Ne, boj se moja. Jeli, mili? Ćemo sad da vidimo šta smo radili. A? Šta, srećo? Hm? Hm?